Meni je to sasvim normalno, ja sam sama rekla da sam ja posjetila toliko striptiz klubova kad sam putovala sa društvom, tako da, da meni je to sasvim nebitno. S obzirom da nemam 20 godina pa da se stidim nečega, tako da... Da, ali smatraš da je i Andri to normalno da njegova devojka, bivša devojka, gleda ovaj gole muškarce? A nije u striptiz baru? Pa, ne znam da mu je normalno, ali on, mislim, on... Kako? Kažem, a nisi u striptiz baru? Nisam te čula celo pitanje, izvini. Da li misliš da je i Andri normalno da njegova devojka ili već sad bivša devojka gleda gole muškarce, a nije u striptiz baru? Pa ne znam da li mu je normalno, ne, ali mi smo ovde zatvoreni, tako da se mi ovde gledamo itekako, a i gledaoci nas gledaju itekako u raznim izdanjima. Tako da, a to da sam sadašnja ili bivša devojka, opet neću da se pecam ni na to. Ja, da, pa ako je dao izjavu, neka je dao, ja vrlo dobro znam šta se desilo, šta nije, tako da, naravno da bi mi bilo krivo da mi ne veru, ali... Dobro, samo još jedno pitanje... Ne mogu da utičem sad odavde na to. Još jedno pitanje samo za tebe.